Kogod sad misli da je propovedati o Jovu nešto, nešto jednostavno, moram da vam kažem, naravno nije, sama knjiga je vrlo slojevita, sama knjiga je napisana hebrejskim načinom razmišljanja, to ću vam objasniti za koji minut šta to znači. Mi smo ovde ponikli na grčkom prostoru gde imamo grčki obrazovni sistem, kao i cela Evropa, jel tako? Međutim, vidite, hebrejski način razmišljanja je drugačiji i razlikuje se od toga i možda zato vam nekada, neke stvari nekada nisu jasne u Bibliji i to sam imao prilike da čujem ljude kada to pričaju. Možda neke stvari nisu jasne odmah, ali bivaju jasne, bit će. Mi imamo ovde, dakle, još jednog junaka u Starom Zavetu. Po nekim istorijskim istraživanjima reč je o jednom od egipatskih faraona čak. To ću vam reći, zaboravim se sada koji, ali imam negde u beleškama. Keops, tako je, Keops. Po nekim, dakle, zaključcima reč je o Keopsu, koji je bio, znači da je reč ovde o Keopsu, što može biti, a i može, a i ne mora da bude, ali u svakom slučaju imamo da je jednu knjigu koja ima mnogo interpretacija na tu knjigu, ima mnogo pogleda na različite na tu knjigu u vezi sa značenjem i sa svrhom. Zašto je ovakva knjiga uopšte dospela u naš kanon? I mada postoje brojna tumačenja o toj knjizi, postoje, ja bih vam rekao, dve glavne stavke, dve glavne perspektive kada je u pitanju knjiga o Jovu. Prva perspektiva, naravno, jeste ono što smo svi uočili odmah, nesretan čovjek koliko se napati. Znači, prva perspektiva da je to knjiga o stradanju i patnji. Vrlo često je ljudi tako baš i posmatraju, na kraju krajeva i prva asocijacija koju imate kada spomenemo Jova jeste ono stravično stradanje. Međutim, također se može objasniti to da je to zapravo jedan pokušaj da se objasni u ome svetu, eto, dobri ljudi pa stradaju, znate, ovi neki zlikovci se već to izlače, dobri ljudi stradaju i ide poenta ove knjige kako da podnesemo stradanje. Znači da je to knjiga koja objašnjava Hristovim sledbenicima da će oni da pate, da stradaju i tako dalje. To je prvi opšti zaključak o ovoj knjizi, a drugi opšti zaključak jeste ono što smo mi tradicionalno u Crkvi Božjoj zaključivali, mada ja nikada nisam bio na stanovištu da je možda samo to u pitanju, zato kažem, ako mislite da mi je lako da vam propovedam o knjizi o Jovu, nije bilo mi je mnogo lakše o Samsonu i mnogo lakše o Gedeonu, ali Jov je, nema veze, moramo kad tada se uhvatimo u koštac sa tim. Druga opšta perspektiva jeste da je ovde reč o, znači, osudi osobe koja je samopravedna. Šta gotovo značilo vama u vašoj svesti. Samo pravedno, odnosno misli da je, dakle, svojim nekim zaslugama, toliko blagosloven svojim zaslugama, ima sve što ima i tako dalje. Ja sam, sećate se, često upozoravao sve vas i sebe samoga, da se o tome, da se dobro strogo čuvamo tog pogibeljnog odnosa samopravednosti, jer ja imam utisak da u ovoj posljednjoj generaciji crkve, pogotovo kad je reč o Laodikijskoj crkvi, da je problem Laodikijaca upravo to, samo pravednost. I to je jedan, dakle, stav koji možda smo opet tradicionalno nasledili od ranijih crkvenih vernika, međutim, imam osjećaj kada čitam, znate ono, ja kada oni kažu, vidi kako sam ja bogat, ja sam se obogatio, ja sam ovo, ja ono, onda Hrist kaže, a ne znaš i ne vidiš da si i slep, i go, i jadan, i bedan, i mizeran, i tako dalje. Znači, čuvajte se toga. Znači, to je druga glavna perspektiva, da je reč o osobi koja je, znači, samopravedna i ona je sad osuđena. Tokom nekog vremena, upravo taj pogled na ovu knjigu je, ja bih rekao, prevagnuo u Crkvi Božjoj. Na kraju krajeva, u samoj knjizi, mi vidimo činjenicu da Jov se drži činjenice, da nije ništa uradio pogrešno, i to se nama čini da nema ništa pogrešno u njegovom odnosu, stavu i životu, sve do samoga kraja knjige. A knjiga ima 40 i nešto poglavlja. Dakle, reč je o jednoj slojevitoj knjizi koja je očigledno puna, koja ima sigurno i svrhu zašto je u kanonu i sigurno da ima razlog zašto nam je Bog ostavio ovako kako jeste. E, sve vreme dok mi čitamo tu knjigu, dok je Jov uveren da ništa pogrešno nije uradio,
u toku cele knjige, šta imate? Tokom cele knjige mi vidimo njegove divne prijatelje, njegove drage prijatelje koji ga stalno nešto ukorevaju, koji mu stalno, stalno ga nešto opanjkavaju u nadi, ne u nadi, izvidljivo svakako, nego u naporima i u nadi da mu pomognu da vidi grešku svojih puteva i da shvati da je samo pravedan. Ali to kako oni to rade, ja bi morao da vam, morali bi se, mogli bismo kažemo, to je vrlo, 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 vrlo duhovno nedozrelo. Tako da, zašto sam spomenuo ova dva pogleda na knjigu Jogu? Pa vrlo je važno da ih znate, jer to je neka vrsta, možemo da kažemo, temelja osnove, pre nego što dođemo do samoga srži, do same srži problema i do same srži da razumemo tu knjigu, šta se zapravo događa u toj knjizi. Ali dok razmišljamo ova dva pogleda na tu knjigu, ove dve perspektive, ima jedna tema, braće i sestre, koju mi trebamo da razumemo, a ta tema je da je Bog uvek se posmatra, kao što reče naš đakon u jutrošnjoj pouci, Bog se posmatra kao jedan surovi zli Bog koji tamo sedi i čekate na zicer, pa kad se dođeš na zicer, pa kad te mlatne toljagom po glavi, pa kad te uništi, pa kad... To vidite i u našem narodu, vidite. Naš narod ima strah stalno da razne ove sujeverije koje radi, da on to mora da uradi. Ako ne bude uradio ovaj obred ili onaj obred ili nešto, Bog će da ga kazni, kaznit će me Bog. Čuli ste to milion puta od ljudi za neke besmislice. Oni ne shvataju ni šta je greh, vidite, vidite, to je neznabožački um. Vi se neznabošcima, ja ne mogu da objasnim našim prijateljima koji žive u izraelskim zemljama, pokušavam stalno da im objasnim koliko je to teri, mislim da to polako shvata, da shvata sve više, pošto je sa Afrikom u dodiru, koliko je neznabožački um težak za rad. Koliko je njemu teško objasniti čak i duhovne koncepte, braći i sestre, koliko je, možda zato nekada vam se činim ja da sam malo preblag prema nekima, jesam preblag, shvatite, mi smo rođeni u društvu koje je pagansko, društvo koje je neznabožačko, društvo koje samim tim nema blagoslova Izraeljaca i samim tim sa ovim društvom i sa pojedincima iz ovakvog društva nekada je mnogo, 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 mnogo teže raditi nego sa običnim Izraeljcima. A to možete vidjeti i na najnovijem primjeru, evo kad se javio onaj čovjek koji mene potraži preko Facebooka, Dani, ovaj čovjek se javio da mi kaže da je on je traži tog i tog, da li sam ja taj i taj, ako nisam on se meni izvinjava i tako dalje, onda mi već u sledećoj poruci on mi daje svoju biografiju u kojoj mi kaže da je odrastao u crkvi, pa je onda izašao u svet, pa je onda ima jedan propali brak, ovo ono, sad je u braku sa Turkinjom koja ga je slagala da je Persijanka poreklom, odnosno Iranka, s njom ima dvoje dece i tako, ali vidite, on dosta toga razume i zna, jer je rastao sa istinom. On je iz subote u subote kao dete, razumete, slušao propovedi Herberta Armstronga i drugih. On je zna koji je dan odmora, znači zna kako treba živeti, video na primjeru svojih roditelja i tako dalje i tako dalje. I sa njim je već mnogo lakše. Ne prođe mnogo, ne prođe jedno mjesec dana, evo ga Dani već razmišlja o krštenju. Jer nije se krstio kao i kaže da je to, ali eto, on nije dostojan, i naglašava da nije dostojan. Ja mu kažem, ako budeš čekao da budeš dostojan, nećeš se nikad krstiti, niko nije, svi smo mi bili nedostojni kad smo se krstili, i svako od nas, braće i sestre, kad je porinut u vodu, i kad je izašao, i kad je na njega su položene ruke, i molitva bila upućena Bogu da pošalje na tu osobu Sveti Duh, odnosno Sveti Duh se združi sa čovekovim duhom koji čovek ima, svako od nas je, braći i sestre, bio 99,9% telesan. I to je tako. Bog ne poziva ovde, ja ne znam da li neki tako misle, tako neke, da Bog poziva neke divne, obrazovane, lepo vaspitane, divne ljude koji nikada nisu ni mrava zgazili, što je netačno. Hrist sam kaže u evanđeljima, ja nisam došao zdravima, ne treba lekar, ja sam došao da zovem grešnike na pokajanje. I takođe iz Rimljanima posrednici, mi dobro znamo da su svi ljudi sagrešili. Meni je Dani u svojoj nekoj ispovesti, u svojoj biografiji, vrlo, vrlo iskreno i lepo rekao da je on sagrešio, da je on eto, otišao u svet, da je napravio dar mar malo od svog života i tako dalje. I to je dobro. Znate, kad ljudi znaju da su grešnici, onda imate lek Isus Hrist koji će krv da operete grehe i da ga od sad pa nadalje vodi u dalji život. To mi je jedini istinski put ka spasenju. Zato ste me slušali
više puta da sam govorio o simboličnoj ogradi, nemojte se klackati predugo i previše, odlučite se za Boga, neće sve biti u životu jednostavno, kao što nije bilo ni u Jovom životu. Ali ako dobro razmislite, setite se kraj kod Jova. I ako sećate se onaj stih, ako se sećate, čitali ste knjigu, pa onaj stih na kraju kaže, dobi Jov posle još više. Znači, Bog je još više privukao kroz sve te patnje i sve što je prošlo, još više ga je privukao Bog u zajednicu sa sobom. Tako da, imajući ove dve, dakle, perspektive, tu je, provlači se ova, da je Bog surovi Bog, i vidite ovde imamo, kad čitamo knjigu Jovu, po svemu onome što čitamo, Jov pokušava po svemu da čini ono što je ispravno, što je dobro, i on shvata šta je dobro i šta je pogrešno, a onda bude ovaj žestoko kažnjen zato što pokušava da čini ono što je dobro, tako ispade kad čitate ovu knjigu iz neke ljudske perspektive. Vidite, takav, mnogi ljudi bar na zapadu, imaju upravo takav pogled na ceo stari zavet, odnosno na Boga starog zaveta. On je surovi, surovi Bog koji je namršten i koji je stegao zube i čekate na zice, sad će te polomi, samo polako. I nažalost ta svest pogrešna o Bogu, vidite, prenosi se iz generacije u generaciju. Taj takozvani, navodno, surovi Bog staroga zaveta, vrlo često, bar na zapadu, kod nas ne toliko, ali vrlo često, ali počinje kod nas. Sve one zapadne gluposti koje sam se ja nadao da neće da stignu do nas, nažalost, braći i sestre, već su stigli do nas. Sva moguća izopačena tumačenja Biblije, počevo da nefili ima, pa do guštera ljudi, pa do ove, to je sve evo stiglo kod nas i već to polako, pa do ravne zemlje, to je već osvojilo ogroman deo, pogotovo to ravna zemlja, ravnozemljaši i njihovi pokreti, to je ovo već osvojilo ogroman deo naše populacije, pogotovo ovih mlađih. Znači, em što smo biblijski nepismeni kao nacija, em što niko ne čita to isto pismo, imate čak i kod jednog Čajkanovića, sećam se lekcije, kaže lektura, odnosno čitanje Svetog pisma, verovali ili ne. Znači, čak i on, obrazovan akademik i znajući, imao svest o potrebi čitanja Svetog pisma. Kod nas toga više nema, pa sad nije ni sve to dovoljno, nego sad imate sva ova izopačenja i Svetog pisma koje dolaze kod nas i podstiču u toj neposlušnoj omladi, neposlušnoj svemu pa i Bogu, naravno, podstiču kod njih jednu vrstu prezira i mržnje i odbacivanja kompletne Biblije. Tako da su naši situacije koje se mi nalazimo, izazovi koje mi imamo ovde u propovedanju evanđelja, vidite, mnogo značajno drugačiji nego sa ljudima koji su na nekom drugom govornom području. Vrlo sam se obradovao inače da je John Ovak iz Kenije danas pitao kad će da bude bogosluženje, obavestio me i da su oni već imali svoje bogosluženje, rekao mi šta je bila tema njihovog bogosluženja, njih šest koji se okupljaju kod njega i super. Inače smo imali ove prethodne sedmice, imali smo sa onih 27 navodnih kongregacija koje su napustile bivše asocijacije, dobili smo takve divne komplimente Terija, da smo đavoli, da sam dobio kompliment da sam i ludak, tako da, na što sam ja rekao, jesam, rekao, nema problema, jesam, rekao, ludak sam, rekao, nemam, rekao, medicinsku dokumentaciju, ali eto, mislim, nek se osjećaju divno i veličanstveno, znate. Oni ne shvataju kakvoj su situaciji i ne shvataju, jer neće prihvati Johnova, John im smeta, znate, rekao sam da će to vjerojatno da bude situacija. John je jedan fin momak, čovek, civilizovan, obrazovan, lepih manira i nije nikakva rugoba. Kad pogledate one neke tamo, nazovi hrišćane, ono liči na hulju, na zbor hulja razbojnika i tako dalje. Ovo je jedan pristojno, čovjek pristojnog izgleda. Odlično govori engleski jezik, nema muljanja, i njegovi su pozvani 83. u vreme života Herberta Armstronga, znači on je kao dečak još mogao da raste sa tim stvarima. Gde se namnožiše ovi razni nazovi hrišćani u Keniji, ja ne znam odakle se samo namnožiše, ali namnožiše se, šta ćete, tako se i množi kod nas. Kod njih se množe ove lažne hrišćani koji gledaju da muzungu, odnosno belci, iskoriste za novac, pogotovo na zapadu, da ih muzu lepo finansijski, šaljući im divne izvešte kako napreduje delo, jel te, kako ne znam koliko ljudi i tako dalje. Kod njih se, vidite, namnožiše lažni hrišćani,
a mi već imamo društvo lažnih hrišćana gde se sada množe jeresi kao što su ravnozemljaši, ravna zemlja i ostale gluposti i to prosto tako nekako ide, braći i sestre. To je sve znak da smo mi u posljednjim vremenima. Dakle, i taj pogled na Boga Starog Zaveta kao neko ko je zao i loš, ništa to nije novo, naprotiv, to možemo da vidimo, znate gde, čak i među ovim prijateljima. Ali da se mi sad vratimo na ove dve glavne perspektive koje rekao, znači koncept, jedna je koncept stradanja i druga je koncept samopravednosti. Dakle, i ova iskušenja često ljudi posmatraju kao primer jednog čoveka koji istrajava u tom patnji, a da se nalazi sve vreme u rukama jednog teškog, nefleksibilnog i ponekada Boga koji tako zahteva sve i svašta, znate. Često ćete čuti i za vas kao hrišćane kad se držite određenih pravila da ste vi teški ljudi, jako teški i naporni i ne znam ni ja, i da ste smarači i tako dalje, i tako dalje. Sve jedno, braće i sestre, držite se onoga što je ispravno i nemojte da odstupate od toga, jer mi se nalazimo na putu za večni život. I nebitno je šta ovaj svet misli o nama. Nek misli šta god hoće. Jeste i da smo pederi zato što nećemo da blejimo, da balavimo za ženama i da komentarišemo njihove telesne atribute i ostalo, neka misle šta god hoće da misle, Bog će ih suditi, braći i sestre, kad im dođe vreme, a mi u međuvremenu nemojte da se pokolebate zbog ovoga sveta. I nemojte od sebe da očekujete vi nekršteni da budete jednog dana savršeni pa ćete se krstiti ili ne znam šta. Mi smo svi, shvatite to, svi i vi koji ste ovde i ovi koji će nekada to čuti. Svi mi smo nesavršeni i takvi ćemo biti do samoga dolaska Isusa Hrista. Tek kada dođe ona promena iz ovog propadljivog, sećate se, imali smo pouku kako se krećemo od ovog fizičkog i materijalnog propadljivog ka nepropadljivosti, tek u tom času, braće i sestre, te promene mi postajemo onda besmrtni i samim tim više ne možemo nikada da sagrešimo, ali tad i samo tad. A dotle mi smo u telu koje, joj, pa vidite šta uradi Sotona Jovu. A šta vi mislite, Sotona to ne zna da uradi za svakog od nas. Mislite, on nema pojma kako mi razmišljamo, mislite, to je stara, braći i sestre, zmija. I ja znam da vam tupim ovo stalno. A znate ko je pre mene ovo tupio u 20. veku? Herbert Armstrong. Stalno je tupio da svi problemi ovoga sveta imaju svoj uzrok, svoje ishodište iz ona dva drveta u Edemskom vrtu. U svakom slučaju, dakle, tako se posmata ovo nominalno hrišćanstvo. Eto je siroti jadni Jov i on je sad rukama jednog teškog, teškog Boga koji nije fleksibilan, koji je zao i koji ga maltene tako maltretira. I cilj, kako bi ta perspektiva, jeli, htela da nas navede, jeste da mi naučimo da istrajavamo neverovatne patnje, a da sve vreme mi treba da znamo da Bog to dopušta, da Bog dopušta te patnje, tako da, da od Jova, tako da Jov može da nauči kako da izdržava te patnje, a da mi se treba to da naučimo od Jova. Imate, naravno, i druge perspektive na ovoj knjizi, i time, a to je ono što sam malo čas rekao, perspektiva je, eto, dobri ljudi pate, dobrim ljudima je loše. Kada mi uzmemo da analiziramo knjigu o Jovu, braći i sestre, iz perspektive da pokušavamo da razumemo patnju, ova knjiga nas ni o čemu o tome ne informiše. Mi uopšte nemamo pojma što je uzrok te patnje, je li tako? Mislim, bar ne do samoga kraja knjige. Ništa nam ne kaže zašto. Naravno, postoje određena načela, principi koje mi možemo da izvučemo iz knjige o Jovu, kada je u pitanju patnja, ali sama knjiga, braće i sestre, uopšte nam ne odgovara na mnoga pitanja koja mi možemo da imamo u vezi sa tim zašto imamo patnju u našim životima. Da ćemo svi naravno da iskusimo neku patnju na ovaj ili onaj način, u ovom ili onom stepenu, to je apsolutno tačno. Ako pogledate kod Jakova, u Jakovljevoj poslanici, ako pogledate prvu glavu, to nam je jasno rečeno. Dakle, Jakovljeva poslanica, glava prva. I pogledat ćemo stih drugi. Primite, braćo, radosno razne iskušenja koje dolaze na vas, znajući da kušanje vaše vere donosi ustrajnost,
ali ustrajnost treba da dovrši svoje delo, da budete savršeni i celi bez ikakvog nedostatka, kaže nam apostol Jakov. Dakle, mi ćemo i da vidite ove vatrene, nemojte se čuditi, kaže, kada vatre iskušenja dođe na vas, kaže apostol Jakov. Dakle, mi ćemo da se susretemo i sa vatrenim iskušenjima i sa tim da mi može, treba da se radujemo. Vidite, primite s radošću, kaže, iskušenja, zato što nam ta nam iskušenja, braćo, pomažu u jednoj stvari, a to je da mi sazrevamo i da postajemo sve savršeni, vidite. Ali sama srž knjige o Jovu uopšte nije fokus, uopšte nije usredsređivanje na to, na svrhu patnje ili na ustrajnost u tim patnjama. Šta više, većina, ako pogledate, većina vremena kad čitamo knjigu Jovu, šta mi imamo? Većina vremena je posvećena toga što tome da ljudi pokušavaju da shvate. Jov pokušava shvati zašto pati i prolazi kroz tu patnju. I naravno, tu su i dražesni prijatelji koji ne zna se koji je gore od kojega, a kako naš đakon često kaže, onda kaže, dođe najmlađi od njih, i kaže, najmlađi ih sve lepo, sve ih lepo potuče argumentima, i najmlađi, kaže, od njih dođe i kaže ono što je pametno. I zato smo uvek govorili, nikada nemojte da potcenjujete druge, da li su mlađi od vas, da li ovo, mi smo svi jednaki, jedno pred Bogom, i Bog radi sa svima nama jednako. I molim lepo, kao što sam rekao, evo vidite, ovaj Dani, taj momak koji se odjedanput pojavi iz Melbourne, momak, čovjek već, iz Melbournea se pojavi Dani, taj Dani je nama rekao neke, na Skype grupi, neke vrlo važne podatke, setio se recimo šta je sve crkva učila u prošlosti, pa se setio nekih detalja, pa Dani nam je već pokazao, znači, da mada je najveći gledano tako, u toj perspektivi da Dani uopšte nije toliko duhovno neupućen i neuračunljiv, naprotiv. On je svestan svojih grešaka, on je svestan da je bio u svetu, ali ima šta da nam poruči, ima šta da nam kaže. Postoji još jedno popularno verovanje, jedno koje se vrlo često, koje smo mi vrlo često, dakle, u crkvi razmatrali i uzeli kao zaključak, a to je da je Jov zapravo knjiga o Jovu, zapravo knjiga o samopravednosti. Ili da to kažemo na drugačiji način, znači to je knjiga koja nam govori o jednom samopravednom čoveku koji je stigao, koga su ta samopravednost, njegov stav ga je dovela u poziciju kroz sve ove razne iskušenja, da on konačno shvati koliko i kako je, zašto i koliko je samopravedan. Mnogi doživljavaju knjigu Jovu kao upozorenje protiv samopravednosti, da budemo, znači, pažljivi, da ne upadnemo u istu zamku koju je upao Jov, što ja shvatam da jeste tačno, i često vas upozoram, čuvajte se te zamke, mi živimo u jednom samopravedničkom društvu, ljudi koji su puni sebe, mi znate da smo mi, kako rekao apostol Pavle, da će u posljednje vremena doći pogibeljna vremena, kaže tako na engleskom jeziku u tom prevodu, teška vremena kod nas, jer su ljudi, a i onda pogledajte u kom su smislu teška vremena. Ne, ljudi nisu ružni, ne, ljudi nisu čak ni neobrazovani, ne, naprotiv, nego su ljudi u karakternom, moralnom smislu, braći i sestri, izopačeni. Nemaju osjećanje zahvalnosti, nemaju pravo ljubav, nemaju pravo služenje Bogu, imaju samo obličje pobožnosti, a njegove su se, kaže, sile odrekli. I to je zanimljivo, da je to kao zaključak u svemu tome, pazite. Vi sad vidite u našem društvu jednu eksploziju religioznosti, ajde da tako da nazovem, ne mogu reći čak ni duhovnosti, nego religioznosti, svi nešto idu u crkvu, svi nešto drže ove obrede, svi nešto brinu o svojim slavama, svi ovo, svi ono. A braće i sestre, i to je nevjerovatno, ide završak, zaključak, znači kad Pavle nabraja da će ljudi biti neblagodarni, nezahvalni, oholi, i tako dalje, i onda dolazi koji nemaju prave ljubavi, i onda kaže, na kraju onda kaže, a kaže, imaju, kaže, obličje pobožnosti, a njegove su se, kaže, sile odrekli. Vidite, imaju obličje pobožnosti, a zato vreme u srcu su preljube, ljubomore, gadosti, podmetačine, laži, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, mnogi vide knjigu ovu kao knjigu o samopravednosti, da se čuvamo, da ne upademo u istu zamku kao on, i da je osjećanje da je on
to osjećanje koje imao, te, to osjećanje samopravednosti i da ono što je činio je suprotno onome što je u vezi sve sa večnim Bogom. Ovo je vjerojatno, mogu vam reći, jedna, pa sad, jedna stavka koju i većina nominalnih hrišćana ima kada je u pitanju knjiga o Jovu. Ali opet vidite, takav pogled na ovu knjigu takođe se uklapa sa onom osnovnom temom o jednom surovom i strašnom Bogu. Vidite da je Jov bio samopravedan, ili bar da je bio samopravedan do onog stepena koliko su tvrdili njegovi prijatelji, onda bi, vidite, Bog morao da agresivno se obračuna sa Jovom samopravednošću. Tako da vidite, makar taj jedan od tih koncepata, to je jedan od ovih koncepata ideja pogleda na ovu knjigu koju mi vidimo, i takođe imate nekoliko mesta u ovoj knjizi koji bi nas mogli dovesti do zaključka da jeste zaista Jov bio samopravedan. Pogledajte Elifazov komentar u knjizi Jovu 15. glava. I naravno, ja ću ovu knjigu morati podeliti na tri sekcije, tri dela. Ja naravno neću stići sva tri da vam ispričam danas, jer bi to trajalo satima. Uzet ću samo prvi deo koji sam odabrao, a onda ćemo ostalima dvema, imamo subotu koji dolaze da se njim bavimo. Dakle, idemo u 15. glavu knjige o Jovu i pogledajmo stih 11. I kaže, misliš li ti, Elifas kaže, misliš li ti da utehe Bože malo vrede i reči koje ti polako šapuću? A onda u 6. stihu kaže, ne ja, nego jezik tvoj te osuđuje, tvoje usne na tebe svedoče. Zašto bi usne Jovove svedočile na njega? Pa vidite, iz Elifasove perspektive, Jov je samopravedan. Evo, pogledajte šta je Elifasova perspektiva, idemo u stih 7. Jesi li ti, kaže, prvi među ljudima rođen? Jesi li ti pre humova rođen? Jel Bog tajne svoje tebi poverio, jesi li sam za sebe mudrost oplenio? Šta li znaš ti, što i mi ne znamo? Što si poznao, što i mi nismo poznali? Ima među nama sedih kosa staraca, koji više dana i od tvog oca tvog imaju. Misliš li ti da utehe Božje malo vrede i reči, koje ti polako šapuću? Znači, Elifas je očigledno, vidite, bio frustriran da ga Jov neće poslušati, ne sluša ga i neće se saglasiti s njim, sa onim što je i on, Elifas, i što su njegovi prijatelji govorili Jovu. Ali tu imate jedan kontrast, ako hoćete, suprotnost sa večnim Bogom. Naime, Elifas ima, perspektiva Elifasova je da Jov je toliko ljut i toliko je ubeđen u svoju samopravednost, da on time ignoriše i utehe Božije i koju mu Bog prenosi preko njegovih prijatelja. Znači, da kažete, neka operativna misa ovde je mudrost koju ti mi prenosimo u Božje ime. Mi, znači mi tvoji prijatelji. I kada pogledamo u stvari sve ove reči koje on koristio, Elifas, on kaže Jovu, mi ti znači darujemo mudrost koja nam je došla od Boga. I kada pogledamo to, Elifas je znači oslikao ovde jednu sliku, jednog standarda, da on veruje, ili da standarda koji on veruje, odnosno standarda da je, koji on inače primenio, vidite, na Jova, tu samopravednost, i tako je frustriran da Jov neće da ga posluša, i onda to vidimo i ovim rečima. Pogledamo u Jovu 27. glava, u ovoj knjizi. Imajte na umu sve vreme da pričamo o perspektivi, pogledu u zaključku da je Jov samopravedan. To je, kažem, jedna vodeća perspektiva koja je postala u crkvi Božjoj i prisutna i dan danas u velikoj meri. Jov 27. glava stih 4. do 6. kaže, neće usne moje nepravde kazati, niti laž moj jezik govoriti, daleko je od mene pomisao da vam ja za pravo dajem. Do poslednjeg svog uzdaha svoju ću ja nevinost braniti, hoću da se opravdam i neću smalaksati, srce moje ni jednoga dana
moć života mi ne prebacuje. Na prvi pogled, mogli bismo kažemo, wow, stvarno Jov samo pravedan. Ali vidite, ako čitamo opet, Jov je tako pažljivo odabrao rečnik. On je vrlo pažljiv da nam saopšte da će on držati slovo zakona, barem onoliko koliko ga je on razumeo. A kada posle čitate prvu i drugu glavu u njegovoj knjizi, mi vidimo da je Bog priznao i da je prepoznao i priznao Jove napore i njegovu želju da drži zakon Božji. Trebalo bi to da vidimo da je u prvoj glavi stih 5. i 6. ja mislim da je, ako nije u prvoj, onda bi trebalo da je u drugoj. Znači, Bog je prepoznao da Job hoće da drži zakon. I to je i priznao. Samo da vidim. 2.5. Ne, nije. Ali u svakom slučaju, Bog je to u svakom slučaju priznao i poenta je da će Bog nastaviti, da će Job, hoću reći, nastaviti da čini ono što on zna da treba da čini. Tako vidite te dve glavne perspektive kada je u pitanju knjiga o Jobu, jesu da je to možda primer istrajavanja u raznim iskušenjima i patnje, ili je to upozorenje ova knjiga na samopravednost. A opet, braći i sestre, nijedna od ovih perspektiva nije tačan pogled kada je u pitanju svrha ove knjige. Jer nijedna od ove dve perspektive zapravo ne opisuje šta to Bog čini u ovom životu. Tako da nam ostaje nam pitanje šta je dobro svrha sada ove knjige. Pa vidite, jedan od važnijih aspekata je da shvatimo da knjiga o Jovu jeste da razumemo zapravo strukturu same knjige, znate. Vrlo često kada mi čitamo Bibliju, vrlo je lako da mi je čitamo sa linearnom perspektivom, da je tako da zovemo, jer sistem u kojem smo mi vaspitavani i u kojem smo odrasli, on dolazi od grčkog obrazovnog sistema, možemo reći, taj sistem nas ohrabruje da mi pristupamo informaciji iz linearnog ili logičnog procesa, gdje imate logično u svom poretku da jedan korak vodi ka drugi, drugi ka trećem, treći ka četvrtom. Vi ćete verovatno odmah da mi kažete, pa da nije to tako logično? Da. Međutim, logično je nama, jer smo mi sa tim rasti. A hoću da vam kažem da je hebrejski, i često ćete čuti ljudi da kažu da je Biblija pisana na hebrejski način i sa hebrejskim načinom razmišljanja, u hebrejskom razmišljanju to je drugačije, vidite. To je sasvim drugačije, jer to se ne dešava kao što se dešava u grčkom. Logično, znate, idete... Ne, u hebrejskom ne ide od koraka 1 do 2, nego imate lepo korak 1, pa onda idete na korak 3, pa onda negde od koraka 3 skočite na korak 7, i tako to onda, vidite, idemo od 7, aha, ostalo nam je korak 2, pa se od 7 spustite na korak 2, i tako dalje. Dakle, izazov koji mi imamo čitajući knjigu Jovu je upravo da je ovde u pitanju hebrejski način razmišljanja, hebrejski proces koji nije linearan. Verovatno je da je najlakših načina da vam objasnim hebrejski način razmišljenja je, možemo to da nazovem blok logika ako hoćete. Blok logika se inače razlikuje po tome što se određene ideje izražavaju na samoodrživim jedinicama ili blokovima misli. Blokovi ne moraju uopšte da se uklapaju jedan sa drugim, kao što bi bilo očigledno na linearnom ili logičnom šablonu razmišljenja, barem se ne uklapaju jedan s drugim sa ljudske tačke gledišta. Dakle, izazov koji imamo u ovakvom načinu razmišljenja je taj da on stvara sklonost za paradokse ili za očigledne protivrečnosti. Pogotovo ako mi to pristupamo tome sa linearnim načinom razmišljenja na koji smo mi navikli.
Iz hebrejske perspektive ponekada je u redu da se počne sa korakom 1, da se onda nastavi dalje na korak 3, pa se vratimo na korak 2 i onda pokušate da sve to logično uvežete i da da vidite šta je logika, šta je opšta ideja, opšti koncept. Ali to vidite se potpuno razlikuje i ide protivno grčkom linearnom misalnom procesu i ovaj vid, da kažem, blok logike jeste osnova, braći i sestre, koju nalazimo u Svetom pismu, kako u Starom, tako čak i u Novom Zavetu. Pa evo vam jedan primer. Evanđelje po Mateju, glava 10. Vrlo dobro upozorenje koje nam Bog je dao i evo sad ćemo da ga pročitamo. Glava 10. Evanđelje po Mateju. Pogledajmo stih 39. Kaže, ko čuva život svoj, izgubit će ga, a ko izgubi život svoj, mene radi, opet će ga naći. U ovom stihu zapravo imamo dva bloka razmišljenja, dva bloka misli. Blok prvi je, dakle, ko izgubi, blok prvi je ko čuva život svoj, izgubit će ga, a drugi je upravo ako izgubi život svoj, mene radi, opet će ga naći. Na izgled, ovde nam izgleda da se ova dva bloka razmišljenja, se prvi blok suproti drugome, međutim, ono što mi razumemo, imajući duh Boži koji nas vodi u svaku istinu, jeste da mi moramo, braći i sestre, se odreknemo ovog života, a to odricanje je oslikano putem biblijskog krštenja i moramo da uzmemo svoj krst koji se pominje nekoliko poglavlja ranije i moramo onda da, da sazrijemo u novo stvorenje. I tako je upravo kada mi, to je put koji mi počinjemo, to je prvi put koji počinjemo na putu za istinski život. A sada vidimo, međutim, da ova dva na izgled suprotstavljene koncepta, suprotstavljene ideje, sada vidimo da oni zapravo iz ove perspektive, oni imaju jednu, kako bih vam rekao, savršena su klapa jedan u drugi. Ali iz linearnog mislenog procesa ove dve misli stoje u suprotnosti jedna drugoj i ne mogu se evaluirati iz linearne perspektive. Da se vratimo na knjigu o Jovu. Dakle, ako čitamo knjigu o Jovu iz linearne perspektive, iz te logične, dakle, linearne perspektive, mi ćemo da izostavimo i propustit ćemo mnogo toga što bi trebalo da razumemo o namerama i o značenju knjige o Jovu. Dakle, kako treba da razmišljamo o ovoj knjizi, braći i sestri? Kako treba posmatramo strukturu ove knjige? Ovo popodneva za naše potrebe, ja sam podelio ovu knjigu na tri glavna bloka, tri, da kažem, glavne logične jedinice ili na tri odeljka, ako hoćete. Dakle, odeljak prvi bit će poglavlje prvo do trećeg. Tu imamo kako u tim odeljcima, kako Bog posmatra na Jova i imamo opis satanskih napada. Drugo poglavlje bit će od četvrtog poglavlja do 37. jer tu vidimo kako nedozreli duhovno, nedozreli umovi pokušavaju da shvate porodicu Elohim i put porodice Elohim, odnosno njihov način života. Zatim treća sekcija, treći odeljak od 38. do 42. glave. Tu imamo kako se Jov pomiruje sa večnim, sa Elohimom i imamo njegovo pokajanje. Znači, imamo ove tri podele. I kao što rekoh, neću moći ništa više da vam kažem danas od ove prve. Kada mi čitamo i proučavamo, dakle, knjigu Jovu, mi treba vrlo često razmišljamo o poglavljima 4. do 37. kao neke vrsti umetaka između perioda kada večni Bog zapravo deluje i radi sa Jovom. Kada mi pogledamo, dakle, to 4. do 37. poglavlja, večni Bog bukvalno ne postoji u njima, znate.
nego tu su i ovi njegovi prijateljici koji često pominju Boga, da kako, ali mi nemamo situaciju da veći Bog stupa u interakciju sa ljudima. Dakle, iz ove perspektive mogli bismo precizno da govorimo o čoveku kao nekome sa kim Bog deluje i mi vidimo tu i neki napredak, jer se i ovov um pomera i napreduje. Dakle, razmišljamo ove tri ova odeljka, 1. do 3. poglavlja, 4. do 37. poglavlja, 38. do 42. poglavlja. To nam zapravo pomaže da imamo i da izvučemo dublje značenje o svrsi i nameri ove knjige. Pa da pređemo na poglavlje prvo i drugo, koje su, da kažemo, prvi deo. Kada mi čitamo knjigu Jovu, odjedanput imamo neki utisak da nešto ne valja u ovome svetu. To što mi verujemo da je ispravno i pogrešno, da je uzrok i posljedica, to što mi verujemo u pravdu, sve to nas je izdalo. Mi želimo da sve znači nešto, da sve ima neku svrhu i kao što ćemo vidjeti knjiga o Jovu još kako ima svoju svrhu. Nije samo tu reč o značenju koju mnogi ljudi izvlače iz te knjige. Kada počnemo da čitamo, mi nalazimo da je jedan pravednik došao iz Uza i u prvom stihu kaže da je bio u zemlji Uzu bio je jedan čovjek koji se zvaše Jov, taj čovjek beše dobar i pravedan, bojaše se Boga i uklanjaše se od zla. Znači, uklanjao se od zla, bio očigledno veoma bogat, čovek, to je očigledno, koji je jedan Bog puni ljubavi i blagoslovio, i sve to sad ima, jel te, logike i sve to ima svoju normalnu logiku. Kada dođemo do 6. međutim stiha, mi dolazimo do dela priče kada su mnogi ljudi, koji mnogi ljudi zapravo shvataju kao prekid sa realnošću. Prekid sa realnošću jer nešto se užasno sada, nešto je užasno otišlo po zlu, ali kao što ćemo vidjeti, braći i sestri, naša realnost i Božja realnost, naravno, odnosno perspektiva realnosti, da tako kažem, se razlikuju. Šesti stih kaže, jednog dana pristupiše sinovi Božji pred Gospoda, a s njima dođe i Sotona. Gospod reče Sotoni, odakle ti dolaziš, a Sotona odgovori Gospodu s puta i šetnje po zemlji. Eto, to on tako vidite radi i pri tome opanjkava i ocrnjuje Boži narod. I onda kaže stih 8. Jesi li, kaže, Gospod reče Sotoni, jesi li video služitelja moga Jova? Nema ga onakvog na zemlji, dobar je to i pravedan čovjek koji se Boga boji i uklanja se od zla. Uklanja se od zla, dobro, i kaže Sotona, Sotona odgovori Gospodu, da li se nesebično Jov boji Boga? Drugim rečima, toliko si ga blagoslovio, pa jel, da li se to tako nesebično tebe boji? To je pucao Sotona, kada je rekao u 9. stihu da ti se znači nesebično boji, a da li se nesebično Jov boji Boga, nisi li ga ti podigao, njega i dom njegov i sve što je njegovo, dela ruku njegovi blagoslovio si i stada njegova prekriliše zemlju. Vidite kako to Sotona lepo analizira, ali kaže da stih 11, ali ispruži ruku svoju, dotakni se onoga što ima i siguran sam da ćete u oči opsovati. Gospod reče Sotoni, evo predajem ti sve što on ima, samo na njega ne diži ruke svoje. I mi vidimo da je Sotona rekao Jovu, aha, nisi li ga ti, znači,
ti si ga da kažemo okružio, ti si ga zaštitio od svakoga zla, nisi li ga ti podigao njega i njegov dom i sve što je njegovo i tako dalje, okružio to blagoslovima. Tako da vidite, poslušnost, pokornost Bogu zaista nam nudi i zaštitu i blagoslove. A Sotan ovde hoće da sugeriše da znate, ako je da ako bi bio mu dopušteno da napravi prekid te veze između Boga i Jova, odnosno ako bi Bog prekinuo svoju vezu sa Jovom time što bi mu oduzeo fizičke, da kažemo, blagoslove i te fizičke blagoslove koje dolaze zbog uzroka i posljedica, da bi Jov onda, znate, ono, proklinio Boga, opsovao Boga, zato što život koji je nekada imao smisla, sada više nema smisla. Ili to bar tako Sotona mislio. Tako da sve te velike, ogromne blagoslove oduzeo je od Jova. Međutim, kao što vidimo, počinje u 20. stihu, Jov nije se upecao na tu Sotoninu zamku. Tad Jov usta razre plašt svoj, obrija se glavu svoju, pa se baci na zemlju i pokloni se. I šta reče, kad se poklonio, baci se na zemlju i pokloni se, i reče, go sam iz utrobe materije svoje izašao i go ću se vratiti u utrobu zemlje. Gospod dade, Gospod uze, da je blagosloveno ime Gospodnje. Znači, u drugom zatim pogledu, stih treći, opet, evo Sotone, i opet postavljate pitanje kome će nego Bogu, evo Sotone, da vidimo samo gde smo u drugom, jesmo u drugom poglavlju, jesmo film, film je strašan, dakle treći stih kaže, a Sotona govori Gospodu, sputa i šeti po zemlji, Gospod reče Sotoni, jesi li vidio služitelja moga Jova? Nema ga onako na zemlji, dobro je to i pravedan čovjek koji se boji Boga i uklanja se od zla. On tvrdo ustraje u ispravnosti svoje, a ti me nagovaraš da ga smetem ni za šta. A Sotona odgovori Bogu, Gospodu, kožu za kožu, sve što čovjek ima daće za život svoj. Ispruži samo ruku i dotakni se kosti njegovih i mesa njegova i siguran sam da će te u oči psovati. A Gospod reče Sotoni, evo predajem ti ga, samo mu život poštedi. I stih sedmi. I Sotona se ukloni ispred lice Gospodnjega, pa udari Jova zlim prištem od petinog temena, Jov uze crep da se struže i sede na pepeo. I sede na pepeo i onda šta imamo? Imate onaj koji je, mu je najbliži, jel te, kaže mu žena njegova, ko će drugi? Samo da vidim, te udari, gde je to? Reče mu žena njegova, stih deveti, još ustreš u dobroćudnosti svoje, proklinji Boga i umri. Ali Jov odgovori, kako luda, kao luda žena govoriš, što, dobro smo primili od Boga, a zlo zar da ne primimo, u svemu ovome ne sagreši Jov ustama svojih. Znači, u svemu ovome, ili možda uprko svemu tome, Jov nije sagrešio u rečima, i dobro je za nas da se setimo, da braće i sestre, Sotona zna ljudsku prirodu, skroz naskroz zna ljudsku prirodu svakog od nas, on je autor te iste prirode, i baš kao i sa Jovom, Sotona stalno gleda da nas odvrati, odvuče od Boga, Satana zna šta će da pokrene naše glave, ovo je također zna gde će, koje će dugme da pritisne kad smo mi u pitanju, on zna kako razmišljamo i upotrebit će sve, braći i sestre, što mu je na raspolaganju, u pokušaju da stvori distancu između nas i Boga. Ali ono što on ne zna, jeste izbor koji ćemo mi da načinimo kada smo suočeni sa onim što normalno, što normalno imamo da se suočimo i kako ćemo da napravimo, dakle, kakva će da bude naša reakcija i naš izbor kada, i kako ćemo da odgovorimo na taj proces
na to kakav je taj proces racionalizacije u našim životima. Mi vrlo često skliznemo sa pravog puta, braće i sestre, kada mi posmatramo naš poziv od Boga sa fizičke tačke gledišta. Naš poziv od Boga je duhovan i mnogo toga je uloženo u to i mnogo toga, dakle, visi, jel te, o koncu. Ali ono što takođe nedostaje i sve imaginativne interpretacije o tome šta se ovde dešava u ovoj knjizi, jeste šta Bog zaista radi. Braći i sestre, nedostaje taj pogled na plan Božiji. Kao što je Herbert Armstrong umeo da govori stalno i stalno i stalno i stalno, ja sam počeo shvatati bolje zbog čega. Dakle, kao što je stalno naglašavao, sve ovo ima svoje izvorište u onome, ima svoje izvorište u onome što se desilo u Edenskom vrtu. Znači, sve se vraća na ta dva drveta u Edenskom vrtu. I odluke koje su Adam i Eva doneli, te iste odluke koje vi i ja se stalno borimo svakoga dana naših života da donesemo, o tome da li ili ne, odluka da li ili neće da se oslone na svoje vlastito na svoje vlastito razumevanje i svoj vlastiti rezon. Dakle, sve same odluke koju i mi se borimo svakoga dana, sve odluke koje mi treba da donesemo, tu imamo sve se to, te naše odluke, vidite, je ta želja da se oslanjamo na naše razumevanje. To je sve zasnovano na dve Sotonine laži koje je izrekao još u Edenskom vrtu. Prva, da nećemo sigurno da umremo, i druga, da ćemo biti poput Boga. Ove laži, braći i sestre, su nas diskonektovali, ako hoćete, razvezale nas, odnosno odvojile nas od Boga, zato što one tvrde da mi možemo da imamo održivi život, ali bez Boga. Zato je, vidite, New Age tako danas popularan u naše vreme. I to je vrlo nama privlačno i svim ljudima, jer iz naše limitirane perspektive mi mislimo da nas to stavlja u kontrolu, da smo mi gospodari kosmosa, naravno našeg kosmosa. I tako, vidite, ljudska rasa od vremena kada je pokušala da od tog vremena pokušala je da izigrava Boga i u tome nema nikakvog uspeha. Vidite, stalno ovo nešto, nauka, medicina, stalno imaju neke inovacije, neke otkrića i neki ljudi to s pravom komentarišu da čovjek hoće da se igra Boga, pogotovo u sferi genetike i tih genetičkih manipulacija genetičkim materijalom. Međutim, ljudska rasa, vidite, još od Edenskog vrta pokušava da izigrava Boga, bezuspešno. Boži plan jeste da nas vrati u zajednicu sa sobom. Boži plan je, braći i sestre, postane jedno ili da se pomiri, da pomiri čoveka sa Bogom. Ako mi to stalno imamo na pameti kada čitamo knjigu Jovu, i ne samo knjigu Jovu, nego što više celu Bibliju, onda stvari koje nam izgledaju našem ljudskoj perspektivi, koje izgledaju tako velike, i sve stvari koje mi imamo sklonost da posmatramo iz naše ljudske perspektive, kao što je stradanje kroz koje je prošao Jov, onda se te stvari, vidite, u našim očima izgledaju velike, s naše tačke gledišta, a kada ih posmatramo, dakle, sa Božim planom na pameti, onda sve to postaje vrlo jasno i shvatljivo, kada se gleda, dakle, iz te duhovne perspektive. Ali, teško je gledati iz duhovne perspektive kada ste usred drapanja, odnosno morate da češete ove čireve koje su kod Jova izbili na telo. Dopustite mi da vam skrenem pažnje, imamo istu, sličnu situaciju sa Mojsijem. Jer Mojsije nije se pokorio Bogu u pustinji Sinajskoj da
koji mu je rekao da treba da udari tu stenu iz koje treba poteče voda. Umesto toga on nije mu Bog rekao da udari, nego da kaže. Tako da umesto da priča steni, on je znači udario tu istu stenu da bi poteklo do domu Izeljevom. I onda je Bog odredio da Mojsije će da plati time što neće vidjeti obećanu zemlju, to jest što će vidjeti jer neće ući u obećanu zemlju. Jer vidite, Mojsije šta je uradio, dopustio da njegova nekontrolisana ljutnja uspe da ga savlada. Neki ovaj slučaj s Mojsijem posmatruju kao tragediju, tragičan kraj jednog života koji je posvećen Bogu. I smatruje da ta kazna ne odgovara obimu počinjenog zlodela. I tako ljudi vidite, izvlače to, kaže, eto, Bog je nepravedan. Međutim, mada su možda Bože odluke duboko ga povredile, Mojsije sam, vidite, nije, uopšte ne pokazuje da ima ovakav način, uopšte ne pokazuje da taj događaj na ovakav način, jer je on znao nešto o Bogu što mi veoma često, braći i sestre, zaboravljamo. Na kraju svog života, znajući veoma dobro šta će biti njegov kraj, na kraju, Mojsije kaže domu Izraelovom u petoj knjizi Mojsijeve 32. glava, Peta Mojsijeva, 32. glava. Se prebacilo samo u ovu knjigu, ne znam, ali dobro. Evo je Peta Mojsijeva, 32. glava. Treći stih. Jer ću ime gospodnje objaviti, veličajte Boga našega. On je stena naša, savršeno je njegovo delo i pravi su putevi njegovi. Veran je on Bog, nema u njemu nepravde, pravedan je i istinit. I pogledajte još i deveti stih. Jer deo gospodnji i to je narod njegov. Jakov je deo nasljeđa njegovog. Dakle, za Mojsija ovde nisu bile prazne neke reči od Boga, znate. On je došao do zaključka da nakon svog celog života, gde je razvio ovaj zaključak njegov, nakon celog života gde je razvio zajednicu sa Bogom, i na kraju on je bio i nazvan prijatelj Boži. Međutim, Mojsija je znao, vidite, da jedini deo, da kamen temeljac na koji će stane u tom Božjem opštem planu za savdijski rod. Mojsije je bio zahvalan Bogu što je pozvan da ima svoju ulogu u tom planu, i mi vrlo dobro znamo da ga je da je bio oblikovan i da je bio pripreman za taj veliki, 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 veliki kraj. U završetku ovoj prvoj, pre nego što pređemo sledeće subote na srednji deo, da kažem da Jov, knjiga o Jovu ima, da kažem, možemo kažem i ptičju perspektivu tog procesa. Je li isti taj proces da je Bog uključen sa svima nama i u našim životima, je činjenica koju mi vidimo upravo preko ove ilustracije. Ko je to proces kojim je Bog uključen sa nama, braći i sestre? To je proces pomirenja, to je proces pokajanja. To je jedan proces, to je dakle jedan proces pokajanja i proces pomirenja sa Bogom, proces, ako hoćete, samosvesti, i nije uopšte reč o nekom surovom Bogu, nekom kapricioznom Bogu, nekom Bogu koji je nepravedan. Šta više, u pitanju je da priča o Bogu koji je volao Jova toliko, toliko mnogo, da nije hteo da ostavi Jova u tom stanju u kom je bio. Naprotiv, Bog je hteo da izvuče Jova
i da ga izvuče, da kažemo, iz neke depresije i situacije i da ga još više približi sebi, kao što ćemo i da vidimo kada budemo nastavili da čitamo ovu knjigu.